Ostarina imam ovdje, ovo sam prije par godina počeo da sakupljam, nešto sam dobio od prijatelja, nešto mi poklonili, nešto sam uzimao i tako. Od najstarije imam ove sepete koje sam radio 92. ratne godine, agresija na našu državu. To sam radio na liniji od dosade, tu kad smo bili ovdje po 2-3 dana u pripremama. To sam radio na liniji, znači 30 godina onim sepetima, to su među najstarijim. Ovo sam nešto uzimao, nešto ovo imamo ovdje, kolekciju ovih slika, gdje smo ja i u mene Hanuma išli na ekskurzije i tako sam sabirao da imamo uspomenu i to je to. Ima li nešto što bi posebno izdvojio, što ti je neko poklonio od tvojih prijatelja? Evo vidimo i ove drvene gore predmete, auto, bure, je bešika. To mi je zet, ono je auto donio mi sin, ono u pralju sam ja pravio, ona burad i ono to sam dobio od prijatelja, one grablje to sam dobio od jednog prijatelja iz Olova, vidiš njima ima isto 15 godina one male grablje i tako imam ondje, one tikve, to su naše tikve, ja sam to lakirao, u neke stavim cvijet, u neke držim onako za uspomenu. Imam ondje šiš, onaj starinski, točak starinski, to je sve staro po 40-50 godina. Imam tamo onaj mlin nekadašnji, jednoga stoji tamo za uspomenu, pa hoće li kad treba, vidit ćemo. Pretpostavljam da i dalje skupljate starine, da svako ko evo ima možda neki predmet može vam donijeti da vi upotpunite svoju kolekciju. Pa sakupljam ja i dalje kad uđem do nekih predmeta, tražim ako hoće neko da da, ako neće, ja i kupim kad negdje nađem, tražim i to je to. Imam ovdje ovaj Fender, to smo nekad koristili za pekmez, njem ima ja mislim preko 50 godina, ja sam njega ofarbao i ovo stoji, ali samo za ukras. To je nekad bio prije rata, to je pun bio pekmez, za to se i koristila, sad ga držim za uspomenu. Imam ovdje čabar za sir i nje koristimo, evo vidiš, to metnemo sep sira i to je tu čeka, saberemo i to je, vidiš, imam ove stolice, to ide, vidiš. To je poklon, on to sin donio iz Njemačke ove stolice, evo vidiš, to je za ukras, imam svašta nešto ovdje, stupe i ono, ja to sabirim, sve ostavljam, pa treba će neka, nek se pogleda, ajde, nek se vidi, ja uživam u ovim starinama i ovom drvenom prerađevini i ovo što je drveno, ja uživam u tom. Koliko se tradicija čuva u Gračanici? Pa šta ja znam. Pa čuva se, ali da se puno čuva, ne čuva se. Ova starina, ne znam, ovo sad sve nešto se izumire. Sve se nešto radi, ovo na drugom principu, na ovom ne znam. Nije samo po pitanju tih starina i predmeta, nego generalno onako i druženja i sjela, sve manje i manje. Sve manje i manje, nema sad nikom skoro ne ide i ono ako treba da ode, moraš ga nazvat. Pa imaš li kod kuće, pa ima li ti ko, pa mogu li ti doći, pa ovo, sad se moraš najaviti. Ja često put kažem, sad je samo druženje da moraš otići bez pozivnice, dženaze i pijaca. To bez pozivnice. Ovo sve u gosti, svadba, ovo, ono, sve pozivnice. Znači, bira se gozba. I bira se, jest. Prije to se nije gledalo, je li tako? Dobar je bio i krompir iz Rerne, kajmak, sir, luk. Prije nije bilo ni rasvijete, ništa, išlo se na kraj sela. I nije bitno, jesi pozvan, samo dođeš, a sad se moraš najaviti, pitat, hoćeš, nećeš. I kaže, nemoj gledat, dođi ti i men, i tako, i niko miši ne ide, to je rijetko. Sjedi se u kući, gleda se televizija, mobitel je, ništa, slabo druženje. U odnosu na nekadašnje vrijeme. Evo, ne možemo da ne spomenemo da ste vi dobrovoljni davaoc krvi. Više puta ste darovali krv, je li tako? Koliko? Ja sam darovao 40 puta. To sam 94. U mene rahmetli Amidža, tad je ležao u bolnici, njeme trebalo. I tad sam počeo davati, poslije u firmi i ono, i poslije jednom
6-7 puta sam ono ciljano da su me zvali, ono sam sve dobrovoljno davao na gradini, što ovdje nekad u školi, u Crvenom križu, 40 puta sam dao. E sad ne merem gotovo, sad malo pritisak i ono i... Da, sigurno je i poseban osjećaj kada znate da ste nekome pomogli, da ste nekome spasili život. Pa šta ja znam, bilo je ono, zovu te pa te poslije, bilo je čak, kaže koliko ti plati, ma šta ćeš mi plati ovaj, ako moreš pomoći, to treba svako da more, zdrava osoba koja je mlada, ono, te treba svako da daje krv. Bez obzira, ne znam se kad kome, evo vidiš slučaj u Turskoj, u Siriji, znači uvijek treba davati. Bilo ono, de da ti platim prijevoz, ja sam išao sa svojim autom, utjezu dajem krv. I bilo je ono ponude, da ti platim, šta ćeš mi platiti, to je, šta ja znam, to je ovaj, lijep osjećaj, ne znam. To treba da živi, da nekom pomogneš. Vi također učestvujete u Maršu Mira, išli ste sa sinom i sa unucima. Pa ja učestvujem, išao sam 4 godine, 17, 18, 19, 20, nismo išli zbog korone, 21. sam išao sam, pošto sin je bio u Njemačkoj, unuk je bio u Belgiji, ovaj manji ovaj unuk nisam ga ni vodio, nisam smio, tad još je bila korona. Prošle godine, 22. nisam išao ni ja, imao sam neki obaveza, imao sam dosta kurbana i ono, a potrefilo se i Bajram i ja. Ako Bog da imam, nije ti ove godine i narednih godina, ako me zdravlje bude služilo, Allah najbolje zna dokle i kako. Hoćete li opet porodično? Pa vidit ćemo, sad teško uskladiti. Ja samo za sebe, a oni ako mogu uskladiti, pošto sad u njih se ono julu, krajem jula godišnji, kolektivni, ovo hoće, a ja ako Bog da planiram ići pa dokle mogu. Pa vidit ćemo, bit će bolje ako Bog da, nadamo se. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama.